Ćao, idem, ustala sam. I on je rekao, umimo kakve su ti grudi, jel su silikoni, jel su prirodne, nemam pojma nije. I on je u tom trenutku krenuo da mi ovako krenuo, jer ruko me, znači je krenuo da uvati ili da pipne prstom, ja ne mogu da se setim što je tačno bilo, ali je krenuo. I kako je došao tu, ja su se izmokla, rekla sam malo brio, znaš, ono je da su ponice, beže šta sam već rekla. Rekao, kao u fazonu, sam mislila da mi prave klipove kako neko kreće da me vata. Ja sam zato rekla, spomenula kamere, ni zbog čega drugog. Nije to ne, tako. Ne želim da uopšte dovodim sebe u situaciju da imam snimak gde neko pokuša da me uvači. Čuš se te pita, nije ti tako za grudi? Ne, nije me tako za grudi. Nemoj da se smeš, nije me tako za grudi, nije. Ti stvarno misliš da ću da ti ja verujem? Pa ne moraš, bo me kurac. Ti stvarno misliš? Čovjek koji kaže da te ovako uvati. Ali to uopšte, mi uopšte nismo sedeli kad je to bilo. Nebitno da ste sedeli za stari, čovjek to uhvatio za grudi. Nije me uhvatio za grudi. Evo, ja sam pitala Martinu da li postoje snimak tamo, ona je rekla da postoji, od gore se sve snima tamo. Ti veruješ, devojci koji je ispričala sve žive laži. Kad ti to rekla? Kad sam ona išla da pitam, kad smo ti i ja išli da obavljamo razgovor. Tad kad je lagala sve žive, da. Jesi mi napravila musli? Nisam. A ti znaš što sam ja uložio? Znam. Ti znaš što sam ja dao za ovo? I to je bio period kada sam pričala sve najgore za tebe, kada nisam želela da te vidim, ali svakako nisam dopustila. Kakav je period bio? Svakako nikome nisam dopustila bilo što da uradi. Kakav je to vezima, kakav je period bio? Sam ja bio u tom periodu s nekom, ali za mene neko došao i rekao, ej, gledaj šta si radio sa ovom. Meni nekad neko uperio prstom za neko da ovaj pitam. Gore, skroz gore. Ne. Koji put tebi? Lažu za Sandija za poljubac. Da. Lažu za Dina za ispod pokrivača da te mazio po guzi. Ma koji Sandi poljubac? Lažu za Dina ispod pokrivača da te mazio po guzi. Ali Filip je bio srećan sa nama tada ispred vrata. Sreća pa je on video i nije. Ali da je nešto bilo, pustili bi već klip. Okej, ne bi ako hoće da nas sastaje. A, Marijana! Ako ne žele da se posveđamo, ne bi. Lažu za Dina da ispod pokrivača da te mazio po guzi. Kako ja da dokažem nekome? Kako ja da dokažem? Lažu za sve, da. Ja sam krivo što dovodim sebe u takve situacije. Ti si zlo. Nisam. Ti si najveće zlo, ti si uništila onog momka s polja. Nisam. Koji si rekla kako je bio prema tebi, sad meni. Koji sam ostavio porodicu zbog tebe. Ti si toliko zlo od devojke da ja nikad nisam čuo za ovako nešto. Nikad. Da li ti imaš malo duše, malo srce, da li imaš? Ne znam šta je, mislim. Nisam kriva. Nisi kriva? Ne. Nisi kriva to što te neko uhvatio, što si ti rekla. Što mu nisi lukila šamarčinu ili ga gurnula, ili gotrila u pičku materiju ili ne progovorila s njim. Ali druga stvar, da je on mene uhvatio, ja bi to uradila, što tebi to nije jasno. Šta si mi rekla u pušionici? Šta sam ti rekla? Šta si mi rekla? Da je pokušao nešto da si ja okrenula i otišla. Šta si mi rekla? Okrenula sam odmah, otišla i nisam više nikad progovorila s njim sam za cigaru. Nisam pričala posle toga par dana s njim. To je izgovor, to pegla sve, ali tako? Ne. Jer to opravdava sve? Što par dana nisi pričala s njim? Što te nije... Izjebo pa da nisi par dana pričala s njim i onda... Svi retardiran, dečko. Ja se ni s tobom ne jebem, a kamo li s njim da se jebe? Sa mnom se ne jebeš, da, sa mnom se jebeš. Viš ti šta ti pričaš? Da, pričam. Viš ti šta vam pričam? Pa što si raskidao onda sa mnom? To što ti gledaš... Pa što si onda raskidao sa mnom? To što ti gledaš... Što onda nećeš da budeš sa mnom? To što ti gledaš na kamere, što si dokazala po hiljaditi put, počeš li od toga da nećeš da se svađaš sa mnom i prepiriš i obavljaš razgovor ako nisi našminkana, kad se vratimo malo u period, decembar, januar, ako se sećaš. Ne, nego nisam htjela da idem sa... Skineš minku, ej. Ne, nego nisam htjela da idem... I ona kaže, ja ne mogu sad da... Nemoj da lupaš gluposti, bila sam namazana s onom belom kremom i nisam htjela da idem kao dug tamo u dnevnu, pod ono svetlo. To ti pričam, ja ti pričam za kamere. Nemoj da jedeš u kolom. Sve što si radila i pratila si kamere. Kad imamo... Ti u svakoj situaciji pratiš kamere, tako si i s njim tamo. Šta bi bilo da nema, da nas nisu snimali kamere, da nema kamera, a? Ja nisam ni uvijekala pažnje tada. Ne znam gde nije snimala ni da li nije. Ti si rekla i potvrdila si juče da si rekla. Pazi, snimi nas kamere. Ti si to juče rekla za tvoj stolom. Ti znaš šta pričaš? Dobro kurac za kamere, ja znam da nije došlo do nikakvog...
pipkanja. Da je došlo do pipkanja, to bi sve bilo drugačije, tako bi reagovala. On ima potpuno pravo da kaže ako je video da nema kamera i ako zna da sigurno nema tu kameru, može da izmisli šta hoće. Mm. Klasika, ono, moja reč proti njegu i ona tvoja, ono, klasika, ono, tvoja. Znaš, koji za boru izostane. Molim? Koji za boru izostane. On ne priča svoju priču, ja pričam svoju, moja reč proti njegu. Klasika tvoja, rekao, kad se braniš. Pa to što sam ja uvršena, ja ne mogu samo sebe da odbranim i da dokažem nešto, to je već neka druga stvar. Zato i mogu svi da pišaju po meni, zato što ne znam da se odbranim. To je tako. Nemoj da se smeješ, to jeste tako. E ti nije sramota što se zvoli na sebi? Naravno da me sramota. Jer ti nije grevota što si... Kako sam ja mogla da očekujem od nekog da će neko da krene da me uhvati? Ne radi se o tom. Ne kako radi se. Uopšte nije to poenta priča. Ti si glupa, ti ne sveća. Nije poenta da priča. Što sam sve ovo dozvolila. Sad može neko da dođe iza leđa da te uhvati. Ja bi tog neko najstrašnije osudio ako bi mu ti rekla šta radiš, mrš u pičku materinu i krenula na njega. Ali shvataš da me nije uhvatio. Ako bi odreagovao lako da se nasmeješ i da kažeš, jo, snimaju nas kamere, šta radiš, što snimaju nas kamere? Znaš li šta je to? Ne, nisam ja rekla, ej, tako je, šta radiš, što snimaju nas kamere. Nego šta si rekla? Da ne pokušava to da radi. Ja te pitam, evo šta si rekla, recimo. Eto, kažem ti. Šta, odavde Šamir, ispričaj mi, rekla sam o to i to. Ne mogu da se sjetim šta sam mu rekla. Krenula sam da idem ulje, krenu mene da mi pipne grudi. Ja sam se samo okrenula i otišla i rekla sam, ajde bre, si normalan, nemoj to da radiš. Da vidiš ove kamere, tako nešto sam rekla, ne znam. Ne znam, ali znam na što sam mislila. Ja mi znaš ti nevina. Poverovat ću ti ako me ubediš da si nevin. Smradi. Smradi, ljudi. Vidi ovako. Pošto si mi susrela u život. Pošto sam sve ostavio zbog tebe. Šta je, Miki, još uć? A ti sebi dozvolila ovo što si dozvolila po ko zna koji put, ko zna kojim po redu ovdje, po zadrusu. U stvari neću ništa, neću. Ne pa reci. Neću ja se spuštam na... Reci. Ne, neću ja da se spuštam na tvoje nivo. Reci. Ne. Pa reci. Danas premeštam sve stvari iz kreveta, to je sad... Šta? I sve stvari sad premeštam iz kreveta i ne želim nikakvu komunikaciju s tobom i jednu ružnu reč neću govoriti za tebe. Zbog onog što smo imali i zbog toga što osjećam prema tebi. A ti ako možeš da živiš s tim što si uradila, živi. Ako možeš da se nosiš s tim... Ja ne mogu da živim s tom nepravdom. Ako možeš da se nosiš s tim što si uradila, nosiš s tim. Ja ne mogu da živim s tom nepravdom. Kojom cenom nepravdom? To što nisam ništa uradila. Razumeš? Ja nisam ništa uradila. Ništa. Osim što sam komentarisala, što sam prokomentarisala da ne radi to. Da ne pokušava to da uradi, ja sam tu kamere. Nisam udarila sa šamara zato što me nije uhvatio. Da, nije me uhvatio. Ne, nije. Jebe mi se šta on priča dok se smeje podmuklo. Ko je što bi možda verio, posle svega? A ne moraš da mi veriš. Pa verao sam ti 1000 puta. A ne moraš ovaj put. Znaš, 1000 puta sam ti verao. Dobro, ovaj put ne moraš. Ma ne, najveće da ću ti verovati da se pojebeš ispred mene i da ću ti verovati i da mi kažeš da nisi ja da ti verao. Pa gori, pa tako ću ja iti. Ko tebi doveruje za bilo šta, bre, sutra ili bilo kad u životu? Zato što ovdje po sve kamere i vidjela se da li se nešto slagala ili... Ti si patološki lažao, evo ja ti kažem. Šta ima ja tebe da lažem ako ljudi vide sve to? Što bi ja tebi pričala neku drugu priču, ako sam svesna da se sve snima i da sve može da se vidi? Što bi Milan potvrdio kao voditelj te? A Milan je ničeo potvrdio da se poljubila sa Sandijem. Šta na to da kažem? Šta je Miki? Zato što je ovaj majmunčina slagao da se poljubio 3 puta sa mnom, dođe Milan i potvrdi to, zato što šta? Ko je bio pored njega, ja ili ti? Pored koga? Pored Sandi. Kad? Tad. Ne konta. Pa, probaj da skontaš.
Ko se drža s njim za ruke? Ko izlazi od tad? Ko se grlio? A sam ja ili ti, pitam te? Hm? Jeli? Devojko koja voliš, jedinog dečka, fina, verna, poštena. Pitam te ko je bio tad s njim? Ti? Ko je bio s Dinovićem pokrivači, jeli ti? Ja, vidiš kako to zvuči. Ha? Kako zvuči, to si ti. Ko je bio sa Zolom u šteku? Ja neću to da slušam. To si ti, probudi se. To si ti. Proszę o pana.